vas da uđete što pre u studio. Filipe, izvoli. Upravo tako. Dobro jutro, dragi kolega Sarapa. Veliki pozdrav za tebe i najveći pozdrav. Jutro sam toliko sretan. Evo, možete upravo da čujete ove predivne tri, u stvari četiri devojke. Jutro četvrti član nije sa nama zato što je Dea počela zvanično da radi. Srce mi je bukvalno kao zemaljska kugla i najveći poljubac za Deu, obožavanu Deu, najhrabriju devojku koju sam ja upoznao za moj život, da ne kažem među tri najhrabrije, a jutros neko ko neguje našu tradiciju i ko je isto toliko divan i darovit, to su tri predivne devojke, da kažem četiri, ali vas je tri jutros, to je Luča, kvartet Luča, kojima želimo dobro jutro. Hvala, dobro jutro, dobro jutro svim gledocima, da. Tu su Maja i Jelena, jedna devojka nam fali. Kako da se zove, koja fali? Mirka, evo, pozdravljamo je ovim putem. Mi smo sad prekinuli na maloj pauzi, vi imate generalnu probu, ali ste sad napravili malu pauzu i sedimo ovde na Mermanim stepenicama u Kolačevoj zadužbini na Studenskom trgu u utorak. 25. Tako je. Fantastičan koncert. Tako je, upravo se pripremamo za koncert koji organizuje Kulturno-umetničko društvo Kopaonik. To je dakle njihov koncert utorak upravo ovde u velikoj dvorani Kolarčeve zadužbeno u 20 časova. Vi ste u okviru koncerta, imate svoj nastup. Jeste, tako je. Mi ćemo biti zadužene da predstavimo pesme Kosova i Metohije. Inače je naziv koncerta Povratak ishodištu i ima za cilj da predstavi kompletno područje, to jest igre i pesme kompletnog područja Kosova i Metohije. Da li mi možemo da čujemo jutro od vas nešto što se kaže tradicionalno, nešto prelepo, i da li možda možemo da znamo, ne pošto je 21. vek, neki Instagram, imate možda neki svoj od Luča ili nekako da naši gledalci mogu da uživaju da u vašem. Da, imamo Instagram nalog, imamo i Facebook nalog, Kvartet Luča, tako da mogu svi da nas zaprate, a sada možemo da otpevamo nešto, eto što vežbamo za koncert. Samo da ponovim još jedno, 25. jun, 20 časova, Kolarčeva zadužbina, Kulturno-umetničko društvo Kopaonik. Izvolite. Hvala. Oj, devojko, dušo moja, oj, devojko, dušo moja, kako si se naučila. Sara, pa predivan kvartet Luča, predivno jutro, jutros. Veliki pozdrav za Deu, za sve u studiju i za ove predivne devojke jutros, direktno iz Kolarca na Dedinju studio kod tebe. Puno hvala. Studio.